Čisti se jako jednostavno. Mi ga bar čistimo ovako, na ovaj način. Uh-huh. Skidemo krljuš. A svi različito čiste, svako ima svoj način ili ne? Učiste. Pa uglavnom kolege koje više godina rade ovaj posao, rade ovako. A kolege koje su tek počele nisu vešti, ne znaju ovako da urade. A ovo se radi ne samo iz ovih higijenskih razloga što nećemo prljati sve oko nas, već zato što skidamo zajedno krljuš sa opnom. A ako skidamo krljuš, to onako opne ostaju na ribi i tu se nalazi mulj, pesak i to nikad se ne može isprati dobro. Ovako riba kad se čisti, ona je besprekorno baš ono očišćena i ne treba ga mnogo prati. 130 grama, to je 160. Evo, podvuče se nož ispod krljušti. Odvoji se krljuš s jedne, s druge strane i krene se od repa. Jako lagano se skuđi. Koliko treba vremenski da se očiste riba? Recimo pa to ovisi od veštine i od neke rutine. Koliko je čovjek proveo vremena i koliko je toga uradio. Recimo, nama ne treba više od minute da se riba očisti i uradi. Evo to što vi radite, to je znači kako najbrže očistite ribu? Najbrže, najlakše i riba je najčistija. Aha. Preporučio bi svakom da ribu ovako očisti. Evo vidite, utrubu smo izvadili. Ovo što vidite, to je mlečac kod ribe. On je jako fin za prženje, mada ga mnogi koriste u ribljoj čorbi. To se ne baca, baca se samo deo utrobe zajedno sa mekom. Ribu iseći, naravno glavu odvojiti. Glava uglavnom za ribljoj čorbu. Ribljoj čorbu je koriste. Evo ovako, jako lagano to ide. Glavu treba je ovako napola iseći. Iseći je napola zato što se lakše rade škrvi njene. A škrge su filter kod ribe, sva ona nečistoća u vodi koje ima, to se zadrži u ovim škrgama, zato se one obavezno vade i nisu za isvenu. Šarana iseći, dobro sad to odvrliti po želji kako, ali otprilike za przve džine, to je neka idealna veličina.